I onda pitaš ljude što to tako. A oni slegnu ramenima i kažu, e jebi ga. Posle svega i tih 7 mjeseci ja sam na kraju oslobođen za krivično delo član 302, neovlašćen pristup zaštićenom računaru i zaštićenoj računarskoj mreži. Međutim, sudija je rekla da eventualno može da se radi o članu 146, neovlašćeno prikupljanje podataka, koja se goni po privatnoj tužbi. Međutim, po žalbi tužioca, apelacija je stala na stranu tužioca zbog toga što sam ja proglašen neuračunljivim, pa on ima kao pravo po članu 522 da on mene goni. Međutim, želim da istaknem da sam se obratio mnogim političkim partijama, YouTube kanalima i patriotskim blokovima i organizacijama, imam čitav spisak, pa ću ukratko svakome. Evo ovako, znači ja sam već pomenuo stranku Dosta je bilo, znači od njih sam dobio ovo. Od Krika sam, znači prvi poziv su me sad nešto saslušali, odmah su mi javili i poručili ovo. N1 također ovo. Insider, već sam pričao, znači oni su to preuzeli, hoće sve to anonimno, trte mrte, za mene, što, meni što su učinili, i to je što od njih imam, jeste ovo. Slavija Info, jako interesantno, znate ko je, znači Ljubomir Stefanović, on mi je u lice rekao, sve što se objavljuje na internetu, sa njegove strane, strane svih medija, prvo se pita Vučić. To jest ne baš direktno Vučić, nego njegovi ljudi. Znači, prvo se oni pitaju, pa onda se nešto objavljuje u javnost. Znači, od njega sam također dobio. Dostojni Srbije, Dušan Dunđer. Znači, oni su uporno za taj neki pravni sistem naše države, naši tužioci, trte mrte. Sažaljevaju slučaj, ono na mojoj su strani, ali sam od njih također dobio ovo. Helmcast, to, znači, to sam u samom startu, kako sam se obratio, oni su bili jako bezobrazni i od njih sam također dobio ovo. Građanska patrola, odnosno Bojan Savić, posle dužeg nekog vremena javnog obraćanja na njegovom profilu, rekao je da će pogledati, ali nikad to nije pogledao. Među vremenu sam dobio i njegov privatni broj, slao sam mu bezbroj poruka, ni na jednom mi nije odgovorio, tako da i od njega također imam ovo. Dobio sam to. Od novinske kuće, to jest od ove novine Danas, lik mi je poručio, pa šta ti želiš, orde narodnog heroja, kao gledaj svoj život, ovo ono. Tako da sam i od njih također dobio ovo. Đilasova stranka, oni su izuzetno sažaljevali slučaj, kad sam ih pitao za pomoć, oni su im poručili ovo. Vuk Jeremić, također sažaljao slučaj. Imam, znači sve što pričam imam neke dokaze, za većinu imam dokaze, za neke nisam htio snimam razgovore. Vuk Jeremić mi je poručio da postoji veliki pravni problem, nešto hoće da uradi, ali kao nije preko telefona, nikad mi se posle toga u životu nije javio, ja od njega također sam dobio ovo. Dveri, su mi rekle, znači to konkretno ta Radmila Vasić, da nisam trebao uopšte da izlazim u javnost, da nisam trebao da idem u policiju, da sam trebao odmah njima sve to da prebacim, da bi oni kao tu nešto preduzeli. Međutim, od toliko njihovog preduzimanja, ja sam samo od njih dobio ovo. Nova S, zvala sam ih više puta na telefon i od njih sam također dobio ovo. Jedini od svih tih opozicionih koji su mi izašli u susret jeste Srbin Info, sa kojim sam imao dva intervjua.
i Srđa Nogo koji mi je omogućio pravnu pomoć. Znači, što se tiče tih opozicija. Najviše od svih tih političkih partija koje mi je pomoglo, koliko god to vama loše zvučalo, jeste Srpska napredna stranka. Znači, mogli ste da vidite kod, na intervju u Srbinfo koliko sam pljuvao Vučića, koliko sam govorio protiv njih. Oni su mi jedini koji su mi pružili ruku, otvorili vrata i pružili toplinu porodičnog doma, prijateljski zagrljaj. Znači, sve ono što ne može novcem da se kupi, oni su mi to pružili. Hteli su da se osjećam kao da sam član jedne velike porodice. Znači, uvek su bili uz mene i sve probleme koje sam ja imao, ja sam njima iznosio, ja sam s njima delio, znači svoje privatne probleme, oni su uvek bili tu za mene. Držali smo se zajedno, tako da, znači, tada sam počeo da shvatam neke stvari radom u toj stranci, znači duboko sam upoznat celokupni taj sistem i shvatio sam da mržnja je jako pogrešna, to jest ne treba nikoga mi na svetu da mrzimo. Ako možemo da volimo, treba da volimo. Ako ne možemo nekog da volimo, kažem, ne treba da ga mrzimo. Jer mržnja je jako loša stvar, jako otrovna i u stanju je od čoveka da napravi nečoveka, da mu propasti život. To što mnogi ljudi vole ili mrze Vučića, to jest obraćam se ovima što mrze Vučića, hteo bih da poručim, eto, ja sam na svojoj koži osjetio, ništa korisno nećete postići u životu to što mrzite Vučića. Znači, on je to tu sa zadatkom, trpi veliki teret, nije lako u njegovoj koži, u njegovoj poziciji, ali dobro, neću sad previše da komentarišem o politici, nisam ja sad tu neki političar, ja jesam se baš aktivirao u toj Srpskoj naprednoj stranci, ali ono što sam hteo da poručim... Jel si i dalje u toj stranci? Tako je, i dalje sam u toj stranci i posle svega sve znaju. Znači, znaju i za te fajlove, za to moje suđenje i da sam pljuvao Vučića, da sam išao protiv sistema, sve oni to znaju. Imao sam strogo poverljiv razgovor sa njima, gde mi je poručeno, naglašeno, sve što mi je falilo u mom detinjstvu, oni će mi nadomestiti, nadoknaditi, uvek će biti uz mene, ali samo jednu stvar su me zamolili, da ih nikad ne izdam. Znači, da ja njih nikad ne izdam. Pa zar se ovo što si uradio ne smatra već dovoljno velikom izdajom? Pa ne, naš bog čega. To što sam ja našao, to što sam ja pokušao, to je iznad njih, iznad njihovih mogućnosti. Oni jesu svi umešani u to, ali nisu, to nije, ne odlučuju oni o tome. Znači, ja sam udario na sistem, ja nisam udario na političke stranke. Političke stranke jesu umešane, ali one su samo marionete sistema. A koji je tvoj cilj i zbog čega si ti u toj stranci? Ja sam im rekao ovako. Ja sam u stranku ušao samo da bi se iskupio zbog toga što sam ih mnogo pljuvao. Znači, osjećao sam tu neku krivicu. Jer sam od opozicije, videli ste, malo pre dobio ovo. I onda sam ja kontaktirao tog čoveka koji mi je jako dobar prijatelj, koji je jako dugo u politici. I on mi je rekao, vidi ovako,
kad ti dam zeleno svetlo, ući ćeš u SNS, tamo ćeš da ćutiš i radit ćeš što ti kažu i to je to. Kad je došao moment kada ja nisam mogu više da ćutim, znači Vrbo, u tom momentu hteli su da me zaposle u javnoj rasveti za platu od 500 evra, da budem monter, znači to je ono da odvrćem sjelice od javne rasvete, znači na kranu, znači ništa komplikovano, znači, a imao bi ono prijavljen radni staž, redovnu platu, državna firma, 300 čuda. Međutim, tada mi se upalila crvena lampica, jer kada ne hoće neko da te zaposli, bilo koji poslodavac će da te proveri. I oni bi vidjeli da sam bio u pritvoru. I zbog čega sam bio u pritvoru, znači nastao bi haos. S druge strane, Radmila Vasić preko nekog znači, lika posrednim putem me poziva na sok. I to baš u momentu, znači dan posle nego što sam ja na Viberu po naredbi, mislim tako, to je bio predlog stranke da kao svi u tom momentu na Viberu promenimo profilne u ono broj 1 Aleksandar Vučić. Ja sam se ubrzo žalio, rekao moje mušterije će sve to videti, misleće da ih ja vrbujem za tu politiku, da ona, pomešat će me s nekim i oni su mi rekli da vratim moju profilnu, da nema potrebe, da je to budalaština, da mi menjamo profilne na Viberu za taj broj 1 Aleksandar Vučić. Ali taman kako sam to postavio, dan posle me zovu taj neki čovjek koji se predstavlja u ime Radmile Vasić, ja da dođem kod nje na sok. Znači ona se posle nekoliko mjeseci setila mene. Posle 2-3 mjeseca mi se setila. Svako je čas, nema šta. A do tada sam ja morao da razmišljam šta će sve da mi se dešava, kuda sve vodi, gde ja grešim. Ishvatio sam da sam ja zapravo udario na mnogo iznad, na nešto što je iznad politike. Na koji način želiš da se iskupiš SNS-u za sve to što si uradio? Pa kažem ti, pljuvao sam Vučića, pljuvao sam stranku, posebno sam... Na koji način želiš da se iskupiš? Šta želiš da uradiš? Kako bi se rekao sam ovako u lice, šta god vi tražite od mene, znači imajte potpunu kontrolu nada mnom, predajem vam sve, razumete, šta god kažete ja ću da uradim za vas, samo eto da se iskupim, znači jako mi je žao što eto, znači pljuvao sam Vučića, a Vučić sa tim nema veze. Uporno sam govorio o Ivi Jelić, a ona je zapravo postavljena, znači ja sam to i video. Ja sam video da je ona postavljena Nebojše Stefanovića, a oni vrlo dobro u stranci znaju da Nebojše Stefanović radi u glavi Vučiću. Znači da je on američki čovjek i da tu, znači, u toj našoj stranci postoje te velike struje. Znači, koje su podeljene, da ti sad ne pričam detaljno, ima vremena i za to. Ne, znaš kako mene stranke ne zanimaju, politika mene interesuje i nikom ne bi uradio to što si uradio ti, da ja nekom dajem svoj život i da ja nekom se iskupim, da se nešto perem i ostalo, nikad ne bi ni dozvolio sebi tako nešto, niti luksus tog tipa, niti me to ikad nije ni interesovalo. Niti sam ikad bio član neke stranke, niti sam izašao da glasam. Jedino na šta sam se pozivao za Ustav Republike Srbije kroz maske i kroz sve te videe, bilo bi mi glupo da nisam izašao da zaokružim ne, jer to bilo moja dužnost, zato što je Ustav za sve građane Srbije. I na kraju krajeva se ispostavilo da nije bitno ko glasa, već ko broj glasove, pa i te, tako i sve ostale. Što se tiče tebe i što se tiče tvog slučaja, ti vrlo dobro znaš šta radiš, vrlo dobro znaš šta si ispričao, vrlo dobro znaš šta si izneo. Da li te neko terao na ovo? Šta, da ispričam ovo ili... Da li te neko terao da dođeš ovde da ispričaš?
Da li te neko prisiljavao, ti rekao kao moraš ovdje doći da ispričaš to? Jesi ti Ja svojevoljno sam ovo uradio? tako svoje volje, da, i stojim iza svake svoje reči. Sa kojim ciljem si želeo da se ovo iznese javno? Pa da se zna istina. Da se zna istina, i građani Srbije, to jest ako stvarno žele da se bore za istinu, eto imaju priliku. Sve što je neophodno, mislim sad će to zvučati glupo, neka mi pruže pravu podršku i istina će zaista izaći na vidjelo, nek se priča o ovome. Koliko god to sistemu smetalo, oni će morati to da promene, da se to više sredi. Nema više potrebe da na biračkim spiskovima imamo mrtve ljude, da se to, ako treba, moj predlog je da se matični brojevi ukinu, znači da matični brojevi više ne postoje i da se naprave totalno neki drugi brojevi, kao što ima to u Sloveniji, kao i u drugim državama, kao što Hrvatska isto hoće da ukine matični broj. Baš zbog ove afere što sam ja otkrio, znači jednom za svagda, da se napravi ta baza koja neće biti u rukama bilo koga, ma iz bilo koje stranke, da li to SNS, Đilasove stranke ili bilo koje. Znači, ako neko hoće da njegovi podaci budu zaštićeni, onda će biti zaštićeni, a ne da bilo ko posjeduje štićene podatke. I da to može da se... Da li ti smatraš da je tvoj potez ispravan da se prikloniš SNS-u i da budeš neko ko njima daje apsolutnu kontrolu nad tvojim medijima? Ovako, oni vrlo dobro znaju, on mi je, taj funkcioner mi je rekao u lice da sam izuzetno inteligentan, da znam kako se postavljam, kako se ponašam, da posle svega što se izdešavalo, da je moja reakcija apsolutno očekivana. Taj moment treba građanima Srbije to objasniti. Sad ispada kao da sam ja neko ko pljune pa onda hoću da poližem to. Ne, vrlo dobro znam šta Pa radim. ako se boriš protiv sistema, A zašto bi bio deo slušaj, stranke koja sistem urušava do te mere da sad ću ti pravi odgovorim. silaš? Da, sad ću ti odgovorim. Pa ne treba meni, Treba pazi, znati. to, ja sam te to I lično građanima, pitao. hoću svima, ne svima, Ja građanima, sam te to znači. lično pitao, meni je jasno o čemu se ovde radi, ali me zanima, eto, da znaju i drugi Evo, da ti kažeš. građanima poručim, treba znati čitati između redova. Ne možete vi sistem rušiti tako što ćete vikati Vučiću pederu, žvalavi, ovaj su napravili ovo, znači putem mržnje. Tako se sistem ne ruši. Ili da šetate one proteste kao malo šetamo, malo vičemo, ovo ono, tako se sistem ne ruši. Ili ne znam ti ja šta, objave ove, objave one, 300 čuda. Znači, to je sve prolazno, svakog čuda 3 dana dosta. Ako stvarno hoćete da promenite sistem, onda, znači, mislim, ovo što ću vam reći, znači, zvučaće suludo, što se tiče političkih tih partija, i tih predsednika i to, nažalost, znači, sad kako god neko shvati, nažalost, Aleksandar Vučić je najbolja opcija naša, jer on odlično igra tu ulogu koja mu je zadata prema svetu, jer zamisli nekog drugog, znači kogod drugi bi, znači onda bi taj drugi ispao ko Zelenski, bez obzira što oni pričaju jedno, a onda kad dođu na tu poziciju, onda shvataju šta je ta pozicija u Ja kojoj mislim se da on to nije nalazi. odgovor na pitanje koje sam ti ja postavio.
A čekaj, čekaj, da dovršimo to između redova. Ako hoćete promeniti sistem, vi treba da se uvučete u sistem, a ne da pljujete sistem. Jer samim kao tim pljuvanjem, suprotstavljanjem, ne postižete ništa, znači šta, ono, dođete tamo proteste, oni pošalju hamere. Kirgistan je klasičan primer. Znači, oni su krenuli da kolju policajce, znači stvarno da se bune, samo zato što su digli cene ovih derivata. Šta se desilo? Sve okolne države poslale su vojsku protiv tih građana. Pa jel to treba i nama da se desi, da se mi kao tu pobunimo, da izbije neki građanski rat, i onda treba i Amerika i Rusija i ove okolne države šalju vojsku na nas, pa ne treba. Znači, Nego, ako... ali ti smatraš da ako želiš da srušiš sistem, ti treba sistemu da se prikloniš. Ne da se prikloniš, u početku to treba tako da izgleda. Moć promene jeste kolektivizam. Svi tri ljudi treba da se povežemo. Sad zbog čega to pričam? Znači, dok sam bio u Srpskoj naprednoj stranci, mi smo imali zadatak da idemo od vrata do vrata i da zovemo na telefon, što ja smatram jako pogrešno, u smislu da mi ističemo, hoćete glasate za nas, mi smo iz ove stranke, to je jako pogrešno. Ja sam to njima istakao više puta, ali oni to namerno rade kako bi ljudi što više zamrzeli našu stranku, jer je cilj da se naša stranka, da je SNS raspadne. Znači, to je neminovno da će se SNS raspasti. I to namerno rade. Dok Vučić se diže u nebesa, znači i rezultati izbori govore o tome. Prosto matematikom se dolazi do toga da će na nemoguće, čak i da je SPS i ovi svi ostali glasali za Vučića, opet postoji ogromna razlika u tome kod ovih birača, znači Da li ti zaista dosima. misliš da je glasanje merodavno za neki vid promene Nije, sistema? naravno. Glasanje unapred je, znači ja dok sam bio tamo, oni su rekli, vidite ovako, što se tiče predsjedničkih izbora, Vučić pobeđuje sigurno, što se tiče grada Beograda, tu će biti tesno, ali opet pobeđuje. Znači oni su unapred to znali, znači ne treba ti izbori da budu ti koji će da promene, treba budemo kao Finska. Kao Finci. Znači, oni dok su bili pod švedskom kontrolom, znači, oni nisu se tukli sa Šveđanima, bunili protiv Šveđana. Ne. Oni su menjali sebe, gledali su svoje dvorište, svoje ljude, međusobno su se ispomagali i postali su to što su postali. Tako bi mi treba. Mi ne treba gledamo svaku svoja posla, da gledamo samo sebe, nego mi treba da pitamo i nekog drugog kako je, da li mu nešto treba, kako je sa zdravljem, da li mu treba neka pomoć, treba budemo ljudi međusobno, svako sa svakim da se poveže i ako može neko nekome da pomogne, neka pomogne. A ne da se svako pravi pametan, gleda svoje posle. To je ono na šta sistem igra. Znači, sistem voli to što smo razjedinjeni, što svako gleda svoje posle. Ne. Ako hoćeš da menjaš sistem, mi svi treba budemo zajedno. Jer kad smo svi zajedno, ne postoji ni taj sistem, ni Bill Gates, ni Soros, ni ne znam ti ja šta, koji može da nas da utiče. To je poenta cele priče. Aleksandre, kuda plovi ovaj brod? Aleksandre, Hameri nam nisu rod. Aleksandre, kakva li je naša sudbina?